Uvaženi gradonačelniče, uvaženi zameniče gradonačelnika, dame i gospodo članovi gradskog veća, dame i gospodo odbornici, otvaram 11. sednicu Skupštine grada Subotica. Konstatujem da je trenutno u sali prisutno najmanje 47 odbornika, po mojim slobodnim procenama vas je mnogo više, tako da bih vas zamolio da uključite odborničke jedinice. Znači, trenutno je u sali prisutno 50 odbornika, tako da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Pre prelaska na dnevni red treba da usvojimo zapisnik sa 10. sednice Skupštine grada. Da li ima primedbi na zapisnik sa 10. sednice? Pošto nema primedbi, stavljam na glasanje zapisnik sa 10. sednice Skupštine. Molim odbornike da se izjasne o zapisniku. Za 51 odbornik, protiv i uzdržanih nije bilo, konstatujem da je zapisnik sa 10. sednice jednoglasno usvojen. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 51 odbornik, protiv i uzdržanih nije bilo, konstatujem da je dnevni red jednoglasno usvojen. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Prva tačka, donošenje odluke o dodeli zvanja počasni građanin. U ime predlagača uvodno obrazloženje će dati Jasmina Stevanović, sekretar sekretarijata za društvene delatnosti. Izvolite. Hvala lepo. Poštovani gradonačelniče, poštovano predsjedništvo, dame i gospodo odbornici, na osnovu odluke o ustanovljenju zvanja počasni građanin, priznanja pro urbe i priznanja dr. Ferenc Bodrogvari, prema kojoj odluku o dodeli zvanja počasni građanin donosi Skupština grada Subotice na predlog Komisije za dodelu zvanja i priznanja i na osnovu statuta grada Subotice, zvanje počasni građanin dodeljuje se za istaknuto i trajno životno delo u oblasti nauke, privrede, umetnosti, obrazovanja i vaspitanja, kao i za rezultate postignute u javnom životu i razvoju kulturnog stvaralaštva, i to fizičkim licima koje su svojim delima i činjenima doprinjala podizanju ugleda grada u zemlji i inostranstvu. Za dodelu zvanja počasni građanin predloženo je 4 kandidata. Komisija za dodelu zvanja i priznanja na sednici održanoj 31. maja 2021. godine jednoglasno je donela odluku da se predloži Skupštini grada Subotice da se zvanje počasni građanin u 2021. godini dodeli Tomislavu Karadžiću, privredniku i počasnom predsjedniku Fudbalskog saveza Srbije. Uz predlog odluke prilaže se biografija za predloženog kandidata i pribavljena saglasnost ministarstva na predlog odluke. Hvala. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Reč ima Miroslav Milojević, predsednik odborničke grupe Građanske Subotice. Izvolite. Dame i gospodo, poštovani predsedavajući, pa u uvodu bih rekao, mi nismo ono što mislimo o sebi. Mi smo ono što javnost i građani misle o nama. Ja ću ovde biti samo hroničar i izneću mišljenja drugih ljudi o liku i delu Tomislava Karadžića. Između ostaloga, čućete mišljenje predsednika Aleksandra Vučića, Zvezdana Terzića i Nebojše Čovića. Pa da krenemo redom. List Telegraf, 9.10.2014. godine, donosi naslov: za šta je Tole Karadžić optužio Aleksandra Vučića? Znak pitanja. Kako je premijer, odnosi se na Aleksandra Vučića, spasio Zvezdu ispadanja u treću ligu? Znači, ovo se postavlja pitanje našega predsednika Aleksandra Vučića. Predsednik Fudbalskog saveza Srbije,
Tomislav Karadžić izgovorio je na Skupštini fudbalske organizacije rečenicu koja je izazvala buru u javnosti. Ona glasi da nije premijera države Aleksandra Vučića i Fudbalskog saveza Srbije Zvezda bi igrala u trećoj ligi. Ponovit ću ovo. Da nije premijera Aleksandra Vučića i Fudbalskog saveza Srbije, Zvezda bi igrala u trećoj ligi. Dan kasnije je srpski šampion Crvena Zvezda takvu izjavu nazvao degutantnom. Ova neodmerena izjava Tomislava Karadžića pokrenula je samo jedno pitanje. Na šta je mislio Tomislav Karadžić kada je optužio predsednika Aleksandra Vučića i kako je to premijer spasio Zvezdu od ispadanja u treću ligu? Agencija Tanjug, 24.6.2015. godine, donosi vest, a prenosi Blic Sport. Na pitanje novinara da prokomentariše saopštenje Tomislava Karadžića, koje se odnosilo na doček mlade fudbalske reprezentacije Srbije po povratku sa Novog Zelanda, gde su osvojili zlatnu medalju i postali prvaci sveta, tadašnji premijer Aleksandar Vučić se ovim rečima osvrnuo na saopštenje Tomislava Karadžića. Citiram Aleksandra Vučića. Bolje da ne komentarišem političko-komesarska saopštenja Toleta Karadžića. Ovo ću još jednom ponoviti. Bolje da ne komentarišem političko-komesarska saopštenja Toleta Karadžića. Telegraf, list Telegraf, 25.3.2016. godine. Naslov. Terzić žestoko uzvratio Karadžiću. Mesto ti je tamo odakle sam te izvukao. U Blatu. Generalni direktor Crvene Zvezde, Zvezdan Terzić, kaže i opisuje u detalje Karadžićev dugogodišnji štetni uticaj na srpski fudbal. Terzić je u saopštenju Crvene Zvezde pričao o sumnjivim poslovima Karadžića u vreme vladavine u Subotici i Spartaku. Pa između ostalog u saopštenju kaže, citiram Zvezdana Terzića, srećan sam što sam na suprotnoj strani od čoveka koji je oličenje zla i korupcije. Čoveka koji je uništio srpski fudbal, čovek koji je sav svoj materijalni imetak stekao zahvaljujući švercu nafte koji mu je omogućio režim kome je tada bio blizak. Čovek koji je uništio subotički fudbal, koji je uništio fudbalski klub Spartak, ostavljajući ga u ruševinama i u trećoj ligi. Čovek koji je uništio srpski fudbal svojim neznanjem, pohlepom i željom za autoritarnom vlašću. Čovek koji ne sme da dođe ni na jedan stadion u Srbiji zbog straha od linča. Čovek koji je bruka za srpski fudbal u celini. Čovek koji je zbog svoje procene u datom trenutku da je to u njegovom ličnom interesu učinio sve da uništi fudbalski klub Crvena Zvezda. A posledice te njegove odluke fudbalski klub Crvena Zvezda i danas oseća. Srećan sam što sam na suprotnoj strani od takvog čoveka, kaže Zvezdan Terzić. Pa dodaje, čovek je 2001. godine oteran i gađan jajima na Skupštini Fudbalskog saveza Vojvodine i proteran iz srpskog fudbala. Tomislav Karadžić je oduvek bio manipulator i čovek kome nisu nepoznate nečasne radnje, jer je bio akter mnogih nameštenih utakmica dok je vodio subotički Spartak. Rezultati njegovog delovanja su poražavajući i za Crvenu Zvezdu i za srpski fudbal. Fudbalski klub Crvena Zvezda će se oporaviti, u to sam ubeđen. Za srpski fudbal nisam siguran, kaže Zvezdan Terzić u svom saopštenju. Portal Alo, RS Aktuelno, 22.8.2013. godine. Nebojša Čović postavio je neka pitanja Tomislavu Karadžiću. Prvo, kao čovek kristalno čiste biografije, gde ste boravili 1961. godine? Pored Nebojše Čovića, na ovaj slučaj ukazao je i Zvezdan Terzić.
Tomislav Karadžić dobro zna da li su mu podizali rampe na carinskim prelazima, da li se obogatio švercom nafte i alkohola, da li je plaćao nameštene utakmice i kako je građena kuća fudbala. U jednom svom intervju Tomislav Karadžić priznaje da je isključen iz Saveza komunista Jugoslavije 1989. godine, a kao razlog navodi da nije hteo da vodi radnike na miting koji je organizovao Slobodan Milošević. Izvor Subotica.com, 13.5. 2015. godine. Prva nameštaljka bila je čuvena afera Bundi, za koju je zvanično osuđen Tomislav Karadžić, koji je sudijama poklonio bunde proizvedene u Željezničaru u Subotici za suđenje na jednoj utakmici Spartaka. Tada je i počeo uspon Tomislava Karadžića u svetu fudbala. Stariji ljubitelji fudbala se dobro sećaju afere bunde. Vratio bih se sad na moju početnu rečenicu. Mi nismo ono što mislimo sami o sebi. Mi smo ono što javnost misli o nama. Nije mi jasno zašto ste ovo predložili i zašto ste stali na tanak led, pa predložili Tomislava Karadžića za počasnog građanina Subotice. Mogu da razumem i da je bilo tu i rukovođenje nekim zavičajnim emocijama. Ali reći ću vam nešto što veliki pisac Erich Maria Remark u svom najboljem delu Triumfalna kapija kaže za emocije. Emocije su u politici loš saputnik, a još gori cilj puta. Pokret građanske Subotice ne može da podrži ovaj predlog za počasnog građanina. Hvala vam. Reč ima odbornica dr. Jelica Santrač, izvolite. Poštovani predsedavajući, uvaženi gradonačelniče i odbornici, nakon ovih citata imam utisak da je nekako atmosfera pala. U smislu podrške, reći ću vam sledeće. Ja uopšte neću u ovom obraćanju pominjati imena. Ja ću se osvrnuti na nešto što su građani Subotice meni lično, kao odborniku, odbornici zapravo, preko razno raznih mreža uputili molbu, zahtev, ukoliko je ikako moguće da se prourbe i da se počasni građanin kao uvažene titule, a u cilju spašenja njihovog kredibiliteta, pokušamo dogovoriti, izglasati, promeniti pravilnike i sve što je potrebno da se u narednom periodu nekako razredi ova učestalost dodela. Uz dužno poštovanje svih onih koji su to već primili. Evo, kako vreme odmiče, kako dolaze nove vlasti, kako svi znamo u Subotici da će ovo danas biti definitivno izglasano jer tako hoće lokalna vlast, ova opozicija misli suprotno. To nam je to demokratsko pravo. Zastupamo reč naših birača, zastupamo reč naših sugrađana i ukoliko ste razumeli, znači mogli bi da razmislimo i o tome da prourbe, ovo uvaženo je li priznanje, počasni građanin, bar na svake 3-4 godine damo, ukoliko, kako vidimo, nemamo neki veliki izbor ličnosti. Zahvaljujem. Hvala. Reč ima odbornik Nikola Milićević, izvolite. Poštovani gradonačelniče, poštovani zamjeniče gradonačelnika, poštovani predsjedniče Skupštine, poštovani zamjeniče predsjednika Skupštine, poštovani sekretaru, poštovani
odbornici i kao naši predstavnici iz veća. Ja sam se javio slušajući ovo što sam danas čuo, nisam ni mislio se javim, mnogo me pogodilo. Ja sam generacija Tola Karadžića. On je 39. godište, ja sam 41. godište. Oba dvoje smo došli u Suboticu skoro isto vreme, s tim što je on vodio mnogo veću fabriku nego što sam ja vodio Pionir, bio uspešan jedan privrednik. Mogu da kažem da u to vreme, reći 29. novembar, bilo je jako velika reč reći. Ako vam kažem da je to bilo značaja i od Savezne Republike Jugoslavije, mi prvi Boeing koji smo dobili smo zahvaljujući Toletu Karadžiću. On je milion šunki izvezao u Ameriku. Ja to govorim kao privrednik, jer sam ga na neki način kopirao, gledao da ga sustignem, da bude toliko dobar kao što je on, ali nažalost to nisam uspeo. I ja skidam njemu kapu. A da vam kažem nešto što vi ne znate, pošto ste svi ovde mladi. Tole Karadžić u ono vreme, kada je bio gradonačelnik, mislim, Der Imre, ne znam koli je bio, znam da je Kovačević bio sekretar. Pozvao je sve nas, direktore, iz Subotice i rekao, da li jedna Subotica, grad, može dozvoli sebi da nema prvoligaša. Manje selo Crveka, ne znam ja ko je ta sve bio, imaju prvoligaša, mi nemamo. Da li je to u redu? Mi smo svi rekli, pa nije, ali to treba učiniti. E, da bi se to učinilo, mi moramo da pomognemo Spartaku da bude to, da bude prvoligaš. U to vreme on je bio redan na sredini. Nemojte mi reći da li je bio 7. 10. Dao je reč, ako mu mi damo podršku, finansijsku normalno, jer vi znate da treba dobrog igrača platiti, dobrog menadžera platiti, ali je to njegova organizacija. Mi smo mu pomogli, mogu da kažem ja i najviše. Prostog razloga što je Pionir tad imao veliku reprezentaciju i nije to mogao da uradi direktor mlekare, nije mogao direktor, šta ja znam, javnog preduzeća. Ja sam imesto njih to učinio i ne kajem se. On to što je obećao, to je ostvario. Subotica je postala prvoligaš. Zar je to malo za Suboticu? Ajde, recite sad vi to meni. Mogu li da produžim? Zahvaljujem se. Dalje, da ne kažem, što se tiče fudbalskog terena koje je on napravio, isto takođe 90% je njegovo delo. Sve nas privrednike je zvao, svi smo na neki način morali da učestvujemo. Ne morali, dobrovoljno smo hteli, jer je to za dobrobit Srbije, tada Jugoslavije, jer mi nismo imali praktično nijedan redovan stadion. On je bio jako dobar organizator, znao je kako treba to da uradi, on je to i uradio i verujte da ja do sada, svi ostali koji su tu predloženi, da budu počasni građani Srbije. Sve ih dobro poznajem. Nisu ni blizu Toletu Karadžiću. I ja ću srcem da glasam i verujem da ćete svi da glasate. Verujem da i Milojević, kojeg dobro cenim, neće biti bar protiv. Toliko, hvala. Reč ima odbornik Robert Damjanović Čokić. Izvolite. Uvaženi dame, koleginice i kolege, ne znam kako da počnem. Imamo predloge jednog akademika, vrsnog profesora, istraživača, naučnika i imamo predlog uspešnog privatnika, privrednika, sportskog radnika, o kojem baš ne čujem uvek sve najbolje. Naime, svuda gde je on bio direktor, sve te firme danas više ne postoje. Oko sporta isto ima, kao što smo čuli, jako mnogo problema. A sa druge strane, ponavljam, imamo akademika, profesora koji je na prestižnom univerzitetu,
Da li mi u Subotici imamo pun kofer ljudi koji su predavači, profesori na Oksfordu, koji su u jednom časnom domu koji je osnovao Isaac Newton ili ti ga Isaac Newton? Stvarno, ne znam, ali naravno komisija ima svoje pravo izbora i predlaganja. Skupštinska većina će to izglasati. Ali, pitam vas, koliko mi imamo akademika u Subotici ili akademika koji potiču iz Subotice? Ko više pronosi ime i slavu Subotice? Ljudi u nauci koji su dostigli, znamo svi da je akademik najviše naučno zvanje, naučna titula ili kako da te nazovem. Privrednici, danas si uspešan privrednik, sutra ne moraš biti. Ali ovi ljudi i dalje šire nauku, uvode nove mlade ljude, prave temelje. Šta je bitnije? Hvala toliko. Reč ima odbornik Ševenj Ferenc. Izvolite. Tisztelt képviselőtársaim, tisztelt szabadkai polgárok, a magyar mozgalom, illetve Szabadka polgári mozgalmának képviselőjeként én sem tudom támogatni ezt a díszpolgári kinevezést. Tehát abban a tekintetben, hogyha kimegyünk az utcára, beszélünk a szabadkai emberekkel, a szabadkai polgárokkal, elolvassuk a közösségi médiában a díszpolgári kinevezéssel kapcsolatos kommentárokat, észrevételeket, láthatjuk, hogy a szabadkai polgárok megrökönyödéssel, meghökkenéssel reagálnak arra, hogy Tomislav Karadzsics lesz Szabadka díszpolgára. Tehát attól, hogy mi itt megszavazzuk, hogy az ég zöld és a fű kék, attól még nem lesz az. Tehát attól, hogy mi most meg fogjuk szavazni, hogy Tomislav Karadzsics érdemes a Szabadka díszpolgárának címére, az még nem jelenti azt, hogy az. Ennek a döntésnek egyeznie kellene a szabadkai polgárok legnagyobb többségének véleményével legalábbis. Nem lehet megosztó, nem lehet fölháborító, tehát olyan ember, aki ennek a nevéhez a közvélekedés, korrupciós ügyeket, tisztességtelen üzleti manővereket, illetve eleve a szerbiai labdarúgó szövetség az emberek fejében az egyik legkorruptabb és legkaotikusabb szervezetként él, nem lenne szabad Szabadka díszpolgári címét adományozni. Pláne úgy, hogy a jelöltek között dr. Süli Endre személyében a Szerb Tudományos Akadémia tagja, illetve az Angol Természettudományi, Királyi Természettudományi Társaság tagja is jelölve volt. Köszönöm szépen. Recsime odbornik Bojan Arsić. Izvolite. Poštovani gradonačelniče, zameniče gradonačelnika, uvaženo predstavništvo, članovi gradskog veća, koleginice odbornici, drugovi i drugarice. U svoje lično ime i ime odborničke grupe Socijalistička partija Srbije Ivica Dačić želim da podržim predlog Sportskog saveza grada Subotice da gospodin Tomislav Karadžić bude proglašen za počasnog građana Subotice. Kao dugogodišnji generalni sekretar BMO Uspor sportskog kolektiva koji se može pohvaliti sa 12 šampionskih titula u svojoj istoriji, želim istaći da je doprinos koji gospodin Tomislav Karadžić dao za razvoj srpskog i subotičkog sporta, posebno muškog i ženskog fudbala, nemerljiv. Reč je o definiciji izuzetnog sportskog radnika koji zaslužuje brojne pohvale. Jedan od retkih emancipovanih sportskih vizionara koji je uvek bio spreman da nas sasluša, pruži podršku i pomogne, a sve u cilju afirmacije sporta, fudbala i našeg grada Subotice. Karijeru sportskog radnika Tomislav Karadžić je počeo u odbojci, u odbojkaškom klubu Spartak i za vreme njegovog angažovanja klub je ostvario najbolje rezultate u svojoj istoriji. Bili su prvaci Srbije 75. godine, a već naredne sezone su osvojili treće mesto u kupu evropskih šampiona u Briselu.
Karadžić je u dva navrate bio na čelu fudbalskog kluba Spartak, a kasnije i prvi čovek fudbalskog kluba Partizan, s kim je osvojio duplu krunu, dakle prvenstvo Srbije i nacionalni kup. Ali, gospodin Karadžić je definitivno ostavio najdublji trag u fudbalskoj organizaciji u Ravnici. Punih 17 godina je predvodio Fudbalski savez Vojvodine. Izvanredan rad u fudbalskoj organizaciji Vojvodine istakao ga je za čoveka koji bi trebao da vodi Fudbalski savez Srbije. To se je ostvarilo 2008. godine kada je izabran za prvog čoveka Fudbalskog saveza Srbije, a reizabran je ponovo 2012. godine. Ono što bih želeo posebno istaći za mandat gospodina Karadžića je činjenica da je naša fudbalska reprezentacija Srbije do 20 godina postala prvak sveta 2015. godine na Novom Zelandu, a omladinska reprezentacija Srbije postala prvak Evrope u Litvaniji 2013. godine. To su rezultati za ponos, posebno što dobri poznavaoci timskih, odnosno kolektivnih sportova, vrlo dobro znaju koliko je težak i složen put do titule šampiona Evrope ili sveta. Tim sistemom je rukovodio naš sugrađanin Tomislav Karadžić. Iza Tomislava Karadžića je veoma uspešan period rada na obnavljanju fudbalske infrastrukture u našoj zemlji. Jedan je od najzaslužnijih za izgradnju kuće fudbala u Staroj Pazovi. Najzastranijeg objekta u, da kažem, fudbalskoj Srbiji, kome se evropska i svetska kuća fudbala dive. Za vreme njegovog mandata na čelu Fudbalskog saveza Srbije, 15 stadiona u Srbiji je dobilo reflektore, podsjetit ću među kojima i Subotica. Urađeno je više od 30 terena sa veštačkom podlogom i čak 150 mini pitch terena. Subotica je tada dobila fudbalski teren sa veštačkom travom i mini pitch teren na gradskom fudbalskom stadionu koji i dan danas koriste mnogobrojne selekcije fudbalskog kluba Spartak, ženskog fudbalskog kluba Spartak i atletskog kluba Spartak sa ponosom. Tomislav Karadžić je dao nepobitan značaj fudbalskoj Srbiji svojim znanjem i karakterom dok je bio na funkciji predsednika Fudbalskog saveza Srbije, a sada i sa pozicije počasnog predsednika i definitivno je najbolji način zastupao interese srpskog, vojvođanskog i subotičkog fudbala. Svojim autoritetom je bio čovjek koji je mnogo poštovan i uvažavan u evropskoj i svetskoj kući fudbala, a to mogu da potvrdim i svojim ličnim primjerom koji sam video, dakle, u Evropi. Zahvaljujući Karadžiću, mi danas imamo jednog od najuticajnijih ljudi u evropskoj kući fudbala, a to je gospodin Zoran Laković. Na samom kraju odbornička grupa Socijalistička partija Srbije Ivica Dačić će podržati predlog da se gospodinu Tomislavu Karadžiću dodeli zvanje počasnog građanina za istaknuto i trajno životno delo, kojim je doprinuo da se podigne ugled Subotice kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Veliko mu hvala za sve. Zahvaljujem. Reč ima Nagel Janoš, predsednik odborničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara. Izvolite. Poštovani predsedniče, poštovani odbornici i odbornice, nažalost u ovoj skupštini već redovno se unazad nekoliko godina kada je na dnevnom redu ili kada pričamo o dodeli nagrade počasni građanin Subotice, javljaju se različita mišljenja i osporavanja. To nije prvi put, to je tako bilo i prethodnih godina. Umesto da budemo ponosni na ugledne Subotičane, mi se ovde delimo i osporavamo njihov rad i njihovo delovanje. Nagrada počasni građanin se dodeljuje onim poznatim subotičkim licima koji su na osnovu svog rezultata rada u javnom životu doprineli ugledu grada Subotice u zemlji i u inostranstvu. Gospodin Tomislav Karadžić svakako je dobro poznata ličnost, ne samo u Subotici, nego i celoj Srbiji i u inostranstvu, a upravo mnogi ga poznaju po tome da se radi o jednom uglednom Subotičaninu, privredniku i sportskom radniku. Moglo se očekivati da će se u ovoj skupštini voditi rasprava o tome da li je on prava ličnost za
dodelu nagrade počasni građanin, zato što je čovek imao dugogodišnju karijeru i u privredu i u sportu, znači ta karijera traje 50 godina i normalno je da u njegovoj karijeri, kako u privredi, tako i u sportu, bilo je i uspona i padova. Gledao sam ko su bili drugi predloženi kandidati. Sigurno je jedno da ukoliko bi sada govorili o gospodinu profesoru Šili Endereu, da takvih rasprava ne bi bilo, zato što je njegova biografija besprekorna. To kod gospodina Karadžića nije tako i moglo se očekivati da će biti različitih mišljenja. Ja smatram da je gospodin Karadžić za nagradu počasni građanin kandidovan prvenstveno zbog njegovog rada u fudbalskom sportu. Zato što je on u fudbalskom sportu unazad 30, možda i više godina, 40 godina. Da je ovdje kandidat neki sportista koji imao sportski rezultat koji bi se moglo tačno meriti, sigurno da ne bi bilo takve rasprave. Međutim, gospodin Karadžić je delovao i radio u fudbalskom sportu, a znamo kako je mišljenje naših građana u fudbalu. Svi misle da se najbolje razumeju u fudbalski sport, svi misle da mogu biti selektoru, svi misle da mogu biti sportski radnici. Ja sam također jedan od sportskih radnika, istina na mnogo manjem nivou nego što je bio gospodin Karadžić, i vrlo dobro znam koliko je to složen posao i koliko je to teško i nezahvalno raditi. Ali karijera gospodina Karadžića u sportu, koja traje 30-40 godina, je impozantna. Znači, on je bio predsjednik poznatih prvoligaških fudbalskih klubova. To ne može svako da bude. Tako, FK Spartak Subotice, pa jedno vreme je bio i u jednom od najpoznatijih klubova u zemlji, fudbalskom klubu Partizan. Između je bio u više mandata predsjednik Fudbalskog saveza Vojvodine, a nedugo potom i predsjednik Fudbalskog saveza Srbije i Crne Gore, a posle i Srbije, možda i sa najdužim stažom na toj funkciji. Sada je počasni predsjednik Fudbalskog saveza, a ta čast osim njega pripoje samo legendi jugoslovenskog fudbalskog sporta Miljanu Miljaniću. Znači, nije to slučajno, sigurno, da je on uspeo na tako značajnim pozicijama u fudbalskom sportu opstati 30 i više godina. Spojit ću. Se mene tiče, gospodin Miličević je rekao da poznaje lično gospodina Karadžića. Ja sam isto jedan od retkih koji ga poznajem kroz rad i u fudbalu s jedne strane, a također imao sam prilike da sa njim susretnem i u privrednom životu. Samo ću navesti sada jedan primjer. Početkom 2000-ih godina, kada su se desile društvene promjene, tamo negde 2001. 2002. godine, pojavila se ideja od strane određene grupe ljudi da gospodina Karadžića treba skloniti, smeniti sa funkcije Fudbalskog saveza Vojvodine. To je i učinjeno. Međutim, vidim da gospodin Milojević klima glavom, ali samo posle godinu dana, nakon što je on odstranjen sa funkcije predsjednika Fudbalskog saveza, isti ti ljudi, ja to znam zato što sam bio učesnik svega toga i očevidac svega toga, znači isti ti ljudi, samo nakon proteka godinu dana, molili su gospodina Karadžića da prihvati ponovo funkciju Fudbalskog saveza, predsjednika Fudbalskog saveza Vojvodine, zato što su uvidjeli da to uopšte nije lako raditi. Zato što gospodin Karadžić
bez obzira na ova osporavanja što je ovde izneto, ima ogromne organizatorske sposobnosti, ima moć okupljanja i on je bio jedino ličnost koja je mogla da rukovodi jednim takvim sistemom. Posle je to pokazao i vodeći dugo, dugo godina Fudbalski savez Srbije. Ne možemo njegov rad ocenjivati na osnovu nekih novinskih članaka, na osnovu nekih napisa u društvenim mrežama. Neki pogrešno misle da je predsednik Fudbalskog saveza odgovoran za rezultate pojedinih selekcija fudbalske reprezentacije. Međutim, to je sasvim pogrešno. To je ono da svi se razumemo u fudbalski sport. Znači, predsednik Fudbalskog saveza organizuje rad i obezbeđuje uslove za rad, za rezultate odgovaraju selektori i treneri. I tu je doprinos gospodina Karadžića ogroman u izgradnji kuće fudbala u Staroj Pazovi, koji je jedan ogroman poduhvat i koji se takođe vezuje za njegovo ime. E sad, pošto pri kraju sam vremena, vidim da je vreme isteklo, neću imati prilike da govorim o mojim neposrednim iskustvima sa njim u privrednom životu, a koja su pozitivna. I na kraju bih rekao da na osnovu dugogodišnjeg rada gospodina Karadžića u doprinosu razvoju fudbalskog sporta i u Subotici, i u Vojvodini, i u Srbiji, mislim da je on na osnovu svojih rezultata, bez obzira na osporavanja, on zaslužio da bude nosilac nagrade počasni građanin Subotice i naša odbornička grupa će glasati za donošenje ovakve odluke. Reč ima odbornik Mirko Bajić, izvolite. Nije baš uobičajeno da se ovakve rasprave vode u donošenju ovih odluka, odluke koju mi danas donosimo o zvanju počasni građanin Subotice. Ja ću to ovako u žargonu tumačiti. Nije prošao moj kandidat, pa ajde sad da pljujemo po onom koji je prošao, izvinjavam se na izrazu. Takve emocije i nastupe pojedinaca baš ne razumem. Mislim da to ne zaslužuje ni zvanje o kojem govorimo, jer na taj način mi sami na vrlo jasan način degradiramo takva zvanja i mislim da nam to ne priliči, pre svega kao odbornicima i kao skupštini grada, jer zvanje počasni građanin Subotice je najveće, da upotrebim reč, najozbiljnije priznanje za zasluge gradu, svima nama koji živimo u ovom gradu. I to se ne ceni po tome šta je ko rekao Zvezdi, Partizanu, ili rekao neko iz Zvezde ili Partizana ili ne znam ko, na koji način. Mi ne cenimo doprinos po takvim pristupima, nego po nečijem delu, radu, onome što je ostavio nama u gradu i što ima odraza na grad, naravno pozitivnog, i u tome mislim da treba da se rukovodimo ne samo sada, nego uvek kada govorimo o ovoj
i ovakvim nagradama. Ja neću govoriti o liku i delu Tomislava Karadžića, sve je rečeno i napisano. Mogu da kažem da naravno poznajem gospodina Karadžića, ali da kažem Toleta. I da budem jasan, i da svima bude jasno, ja nisam bio sa njim na istim političkim linijama. Čak veoma suprotstavljeni. Ali to nije nikada sprečavalo ni njega, ni mene, da normalno ljudski razgovaramo, čak sarađujemo, ne malo, u onim oblastima gde smo mogli da sarađujemo, jer ja nisam privrednik, pa nisam u toj oblasti sa njim imao prilike da sarađujem, ali znam kakav je doprinos u tom pogledu, između ostalog, ovom gradu dao. Ono što mogu da kažem, da tvrdim, kad je reč o sportu, onome što se tiče nas u gradu, o Spartaku, upotrebit ću tu reč da kažem da u jednom periodu je bila takva situacija da mi fudbalski klub Spartak ne bi imali da nije bilo Toleta. To iz nekih iskustava i onoga što znam i saradnje iz tog vremena jasno treba reći, ja to evo jasno kažem. Neću da se upetljavam u to da cenimo ko je šta kome, pa u fudbalu svi smo najpametniji, naravno, i svi to najbolje znamo. Pustimo mi to na stranu, ajmo ceniti lik i delo onoga kome nagradu dodeljujemo po onome šta je njegov doprinos u svom radu ovom gradu. I u tom pogledu pozivam vas da glasamo, da se nagrada dodeli kako je predloženo. Savez Bački Bunjevaca, naravno, svim srcem podržat će takav predlog. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Reč ima gradonačelnik Stevan Bakić, izvolite. Poštovano predsjedništvo, uvaženi zameniče gradonačelnika, članovi gradskog veća, dame i gospodo odbornici. Veliki i slavni ljudi plaćaju veliku cenu svoje slave. A takav je Tomislav Karadžić, popularno zvani Tole, veliki i slava. I da me neko pogrešno ne shvati, da se ne nađe uvređen, o Toletu je teško govoriti i to ne može svako. I o Toletovim delima. Jer dela govore o svima nam. Što su rekli neki moji prethodnici, sa ovakvom ostrašćenošću govoriti za ovom govornicom, a pri tome citirati navijačke izjave ostrašćene i to uzimati kao kvalifikaciju nečije ličnosti. Pa sva sreća što ja nisam davao izjave kad je bio predsjednik fudbalskog kluba Partizan, ja kao vatreni zvezdaš. Vi to ne biste mogli ni da pročitate ovdje. Jer normalno je, prirodno je, kad moj klub ne može nekoliko godina da osvoji titul, onda mi je kriv sve i svako, za sve i svašta. A najmanje sam ja kriv i moj klub. Nemoguće je da jedan Tole Karadžić uspeo čak i jedan dobar deo sveta da izmanipuliše i da dobija nagrade i da bude uvažavan. Što je rekao odbornik Arsić, zahvaljujući ugledu Tomislava Karadžića, mi danas imamo gospodina Lakovića na najvećoj funkciji koju je ikada imao neko iz Fudbalskog saveza Srbije. Na kontu njegovog ugleda. Tomislav Karadžić je i dobitnik zlatne plakete UEFA. Ne znam koliko je ljudi to dobilo. Na konto njegovog ugleda UEFA je pomogla da se izgradi jedan takav centar u Staroj Pazovi kojeg malo ko ima u Evropi pa i šire. Jer kad se ušlo u taj projekat,
lično sam upoznat koliko sredstava je Fudbalski savez Srbije raspolagao. A Tole je imao hrabrost, da ne kažem nešto drugo, i ušao u taj projekat i izgurao ga do kraja. I to je danas naš ponos. Počasni predsjednik Fudbalskog saveza Srbije tu titulu ima samo još pokojni Miljan Miljanić. I niko više. I to govori o njegovoj vrednosti kao sportskom radniku. Veliki ljudi donose i velike odluke. I prirodno je da postoji i plus i minus. Postoje i ljudi koji vas ne vole. Jer kada donosite velike odluke s neke velike pozicije, tu morate, nažalost, da primenjujete životnu matematiku, koja dosta puta u životu nema veze sa matematikom kao predmetom u školi. Dosta puta u životu 2 plus 2 nisu 4. I morate da presecate i da gledate koliko je plus, koliko je minus. Pa je plus 500, minus je 30. Normalno donosite odluku korist 500. Ali ovih 30 vas prati ceo život. I to je ta cena koja se plaća. Tomislav Karadžić je jedan od najvećih lokal patriota koje sam ja upoznao. Zato što znam šta je sve uradio za Suboticu. I on kada pomaže, on uvek kaže, samo tišina, nemojte, kaže, da govorite. Nemojte me prozivati, nemojte me najavljivati. I zato dobar dio građana ove Subotice ni ne zna šta je sve to uradio, a uradio je mnogo. Dosta puta se moj put preplitao sa njegovim. Jel mislite da smo uvek bili ja i on na istoj strani? Ne. Naprotiv. Znao sam žestoko da se suprotstavim Tomislavu. Ali sam isto tako svestan i realan i uvek sa mojim saradnicima i mojim prijateljima koji ovde neki sede govorio, od Toleta se uči život, od Toleta se prepisuje. To je veliko naše ime. Zapamtite, i privrednika i sportskog radnika. Dobitnik je nagrade Jovan Mikić Spartak. Pa zar bi neko dao takvu nagradu takvom čoveku kako ga ovde pojedinci najaviš? Dobitnik je majske nagrade. U njegovo vreme, kad je predsjednik Fudbalskog saveza Srbije, 2015. bili smo prvaci sveta omladinski. 2013. u Litvani prvaci Evrope omladinski. 2010. smo putovali u Južnu Afriku i pobedili jednu Nemačku posle ne znam koliko godina. A on sam kaže, jedini mu je žal što nije ostvario rezultate sa seniorskom reprezentacijom. I najviše je prozivan na tim stadionima, jer je među prvima ukazivao da će srpski fudbal upropastiti menadžere. Pre više decenija je to rekao. I zbog toga je bio prozivan, jer time ugrožavao interese mnogih. Što se ispostavilo kasnije, jedan falji Ramadani i kompanija. Šta rade u našem fudbalu? A on je to davno govorio. Zato nije bio omiljen kod nekih. I zato su ga neki prozivali. Jer im, najgora stvar gde se zamerite, zamerite se po pitanju financije. Kada nekome uđete u džep. Ovde je bilo komentara kad izađemo na ulice. Šta će reći ulica? Pa, gospodo moja draga, bolje je da niko, da mnogi od nas ne izlaze na ulicu da traže mišljenje za sebe. Razočarali bi se. Manimo se ulice, ljudi. Pričajmo realno. Pogledajte porodicu Tomislava Karadžića, koja isto govori o Tomislavu kao glavi porodice. To su danas, njegova deca su danas zreli ljudi, imaju svoje porodice, visoko obrazovani. Da li ste ikada čuli da je bilo koje dete Tomislava Karadžića imalo neki incident u ovom gradu? Da li ste ikada čuli da su naneli neko zlo nekom? A dobro znate da deca visokih i velikih ljudi znaju dosta puta budu razmažene jer imaju sve u životu. Ne, to su normalno vaspitani ljudi. Su sretljivi uvek da pomognu svakom.
Neću puno da vam uzimam vremena, ja vas molim da jednoglasno usvojite ovu odluku, da ispravimo neku grešku. Lično smatram da je ova nagrada trebala davno da se dodeli Tomislavu Karadžiću. Ja ovo gledam kao ispravljanje greške. A ne da mi nekome nešto poklanjamo, nešto što je odavno zaslužio Tomislav Karadžić. I ja lično mogu da kažem da mi je čast što sam upoznao Tomislava Karadžića, što ga poznajem i njega i njegovu porodicu. Veliko vam hvala. Zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 49, protiv 5, uzdržanih nije bilo, konstatujem da je predlog većinom glasova usvojen. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, donošenje odluke o dodeli priznanja Pro Urbe. U ime predlagača uvodno obrazloženje će dati Jasmina Stevanović, sekretar Sekretarijata za društvene delatnosti. Izvolite. Hvala. Na osnovu odluke o ustanovljenju zvanja počasni građanin, priznanja Pro Urbe i priznanja dr. Ferenc Bodrogvari, prema kojem odluku o dodeli priznanja Pro Urbe donosi Skupština grada Subotice na predlog Komisije za dodelu zvanja i priznanja. I na osnovu statuta grada Subotice, priznanje Pro Urbe dodeljuje se za istaknuta dela koja značajno doprinese ugledu grada, i to pravnim i fizičkim licima, kao i drugim organizacijama za istaknute naučne, kulturne i umetničke aktivnosti, odnosno za značajnu delatnost u obrazovanju, komunalnoj, socijalnoj, zdravstvenoj, privrednoj oblasti, kao i onima koji su svojim radom doprinjeli većem stepenu razvoja javnog reda i mira i licima koje su svojim sportskim i drugim rezultatima proneli slavu svoga grada. Za dodelu priznanja Pro Urbe predloženo je 6 kandidata. Komisija za dodelu zvanja i priznanja na sednici održanoj 31. maja 2021. godine donala je odluku da predloži Skupštini grada Subotice da se priznanje Pro Urbe u 2021. godini dodeli doktoru Šili Endrovu, akademiku profesoru, Ildiki Lovaš, profesoru mađarskog jezika i književnosti i neformalnoj grupi Naše malo je nekome sve Subotica. Uz predlog odluke prilažu se biografije za predložene kandidate za priznanje Pro Urbe. Hvala. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Reč ima Miroslav Milojević, predsednik odborničke grupe Građanske Subotice. Izvolite. Dame i gospodo, poštovani predsedavajući, vidim da se niko ne javlja za reč za razliku od prethodne tačke gde su bile iznete različite pozicije i različita mišljenja, što je u jednoj demokratskoj diskusiji sasvim opravdano. I treba da imamo različita mišljenja i različite stavove. Ne bi bilo dobro za demokratiju da svi mislimo isto. Ja sam morao da se javim po ovoj tački dodele nagrada Pro Urbe, jer jednostavno, ja sam četvrti mandat ovde odbornik u Skupštini Subotice. Nikada nisam video tako impresivnu biografiju za jednog kandidata kao što je profesor dr. Endre Šili. Ja sam bio frapiran kad sam čitao biografiju. Da li može ovako stvarno, kristalno, čista biografija da postoji? I može. Znači, postoji takva biografija. Znači, gospodin Endre Šili verovatno zaslužuje više od nagrade Pro Urbe. I nadam se da će jednog dana u nekom budućem periodu njegov rad biti cenjen i sa te više pozicije.
Ja imam i ne bi puno dužio o gospodinu Šili Endreju, jer samo o njemu znam ovo što smo dobili u njegovoj biografiji. Jedna mala zamerka za nagradu Pro Urbe, mislim da ne bi trebalo dodeljivati aktuelnim odbornicima. Jer malo je, znate, da aktuelni odbornik glasa za, protiv ili da bude uzdržan, trebalo bi voditi računa o toj jednoj komponenti. Bez obzira na to, ja ću pre svega zbog profesora doktora Endreja Šilija podržati ovaj izbor za dobitnika nagrade Pro Urbe. Hvala vam. Reč ima odbornica Laslo Edit. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovani gradonačelniče, zameniče gradonačelnika, poštovane kolege, gospodin pre mene je već naveo jednog kandidata za nagradu Pro Urbe. Ja bih samo rekla nekoliko reči o druga dva kandidata. Ildika Lovaš, koja je rođena u Subotici 1967. godine, nakon diplomiranja na fakultetu, Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, započinje jednu bogatu stvaralačku karijeru, jedan bogat stvaralački put, prva kao novinar na televiziji, u dnevnom listu, zatim kao profesor, urednik u emisijama o kulturi i javnom životu, kao glavni urednik, savjetnik lokalne samouprave i član saveta zaduženog za kulturu i, naravno, kao pisac. U svim delovima stvaralaštva i rada, bez obzira o kom polju pričamo, i mislim da tu dolazimo do suštine koje se vezuje za ovu nagradu, preovladava velika povezanost i ljubav sa Suboticom za Suboticom. Čak bi se reklo i jedna vrsta strasti. Strast koja zrači iz njenih književnih dela, antologija, novela, romana i zapisa, i gde je u fokusu uvek negde motiv Subotice, kada ona na veoma suptilan i istovremeno bolno realan način u pričama o ljudima, njihovim životima, dramama i vrlozima daje čitaocu ukus slike momenata našeg grada sa pečatom vremena secesijske Subotice. Ono što je isto bitno jeste da su mnogo od njenih dela doživjela prevod na srpski, engleski, nemački, bugarski, italijanski i slovinački jezik. Neka dela su doživjela i pozorišnu adaptaciju. Za svoj stvaralački rad Ildika Lovaš je dobitnik brojnih stručnih priznanja. I tu je ta paralela isto koju treba istaći kada govorimo o nagradi Pro Urbe, jeste da pored njenog stvaralaštva kao pisca i autora postoje konkretni doprinosi ponovnom oživljavanju institucija kao što su Art Bioskop, Pozorište Kostolanji, restauracija i ponovno stavljanje u funkcije istorijskih obeležja grada, recimo statua Svetog Trojstva, na primer, ili obnovi zgrada i fasada i podrške funkcionisanja istih sa kvalitetnim sadržajima, znači da to što oživi ponovo bude trajno i kvalitetno. Drugi kandidat o kojem bih rekla par reči je organizacija Naše male nekome sve Subotice. 2019. godine su tri naše sugrađanke, tri dame velikog srca i pozitivnih energija, Tijana Mijović, Dana Radomirović i Josipa Rončević, osnovale Facebook grupu. Mislim da je bilo potrebno da, pored naziva, spomenemo i imena ove tri gospođe, tri dame. Znači, osnovana je Facebook grupa koja danas broji skoro 8000 članova. Članovi grupe su ljudi raznih nacionalnosti, profesija i dobi, ali svi sa istim zajedničkim ciljem da prema svojim mogućnostima uskoče i pomognu svojim sugrađanima koji se nađu u nuždi i problemu. Ciljnu grupu predstavljaju samohrani roditelji, roditelji dece sa zdravstvenim problemima i svi oni koji se nađu u teškim životnim i zdravstvenim problemima i prilikama. Primer koje osnivačice ove grupe su uspele da spoje jeste ciljno koordiniranje energije, empatije i humanosti, a koja je uspešna, ko znači navoda, zarazila još mnoge. Želimo im još puno uspešnih projekata. Ja vas molim da ove predloge podržite. Hvala lepo. Reč ima odbornica Aleksandra Bukvić. Izvolite.
poštovani, obične žene velikog srca. Tri žene u 2019. godini osnovali su jednu Facebook grupu za pomoć našim sugrađanima. I dan danas ta grupa radi, funkcioniše, pomaže običnim malim ljudima koji možda nisu veliki, nisu vidljivi, ali imaju problema. 14 velikih akcija. I ova zadnja koja je mene posebno dodirnula, baka sa troje unučadi, sa unučićima, koja nije imala gde da živi. Udružili su se naši Subotičani velikog srca pod vođstvom ove tri dame i obezbedili su kuću baki sa unučićima. Renovirali, čak su dobili, i bile su i neke u pitanju, koke i kozice da oni mogu da žive i da imaju dovoljno hrane za sebe. Dame velikog srca, Subotičani velikog srca, Subotičani time su uvek bili i bit će pravi humanisti. Prave žene za pravu odluku i čestitam njima i čestitam svim ostalim Subotičanima koji se pridružuju ovakvim akcijama. Hvala. Reč ima odbornik Ševinj Ferenc. Izvolite. Tisztelt képviselőtársaim, tisztelt szabadkai polgárok, a Magyar Mozgalom képviselői támogatni fogják ezt a javaslatot, mivel hogy a jelöltekről egyesével nem tudunk szavazni, így csomagban igennel fogunk szavazni erre a napirendi pontra. Dr. Süli Endre jelölésével teljes mértékben egyetértünk, és díjazásával, ahogy az előző napirendi pontnál is elmondtam, a díszpolgári cím is kiárt volna neki, de a Pro Urbe díjnak is nagyon-nagyon örülök, hogy meg fogja kapni. Lovas Ildikó jelölését talán nem tartom a legszerencsésebbnek pont azon elhangzott indokoknál fogva, hogy itt közöttünk aktívan politizál, illetve az elmúlt talán 10 év vagy évtized szabadkai és vajdasági magyar közéletének és politikájának szürke eminenciásaként aktívan részt vett az események alakításában. Pozitív, illetve negatív értelemben, ezt majd az utókor hivatott inkább eldönteni, mint most. Tehát nem elvitatva irodalmi és szakmai érdemeit, természetesen elfogadhatónak tartom azért a jelölését. Illetve az utolsó csoport, a három hölgy által vezetett Facebook csoport jelölése is nagyon dicséretes, ugyanis hát jó látni, hogy hát Szabadka elismeri azokat az embereket is, akik a hatalmi pártoktól eltérően nem csak választási időszakban törődnek a szociálisan hátrányos helyzetűekkel, krumpliosztás, olaj, cukor és egyéb tűzifa osztások tekintetében, hanem a választások közti időszakban is önzetlenül segítik a hátrányos helyzetű szabadkai polgárokat. Köszönöm szépen. Reč ima Nagel János, predsednik odborničke grupe Savez Vojvođanskih Mađara. Replika. Csak azért jelentkeztem, mivel itt Lovas Ildikót a magyar közélet szürke eminenciájának nevezte az előttem felszólaló, közismerten Lovas Ildikó, a Vajdasági Magyar Szövetség képviselője itt a képviselő testületben. Csak arra szeretném fölhívni a tisztelt kolléga figyelmét, aki úgy látom, hogy nem érti teljesen a Pro Urbe díjnak a lényegét, mert a Pro Urbe díjat nem egy egyén politikai tevékenységének az elismerésére találták ki, de viszont másrésztről azok a személyek, akik politikailag aktívak, azok nem zárhatók ki azoknak a személyeknek a köréből, akik javasolhatók lehetnének, és akik megkaphatják a Pro Urbe díjat. Nem vitás, hogy Lovas Ildikó, a Vajdasági Magyar Szövetség kiemelkedő
tagja, de viszont azok, akik erre a díjra javasolták, azok azt nem ezért tették, mivel neki politikai szerepe van. Amint említette a tisztelt képviselőtárs, neki is tudomása van Lovas Ildikó kiemelkedő tevékenységéről és eredményeiről az irodalom és a kultúrtevékenységek terén, amiből én azt következtetem, hogy ő is érdemesnek tartja Lovas Ildikót a Pro Urbe díjra. Természetesen mi a Vajdasági Magyar Szövetségben nagyon büszkék vagyunk arra, hogy egy ilyen kiemelkedő irodalmár és kultúrában jelentős eredményeket felmutató személy a Vajdasági Magyar Szövetséget választotta pártjának. Reč ima odbornica Salaj Andreja. Izvolite. Tisztelt elnök úr, elnökség, tisztelt polgármester úr, alpolgármester úr, a Városi Tanács tagjai, hölgyeim és uraim, tisztelt képviselőtársak! Az idei évi Pro Urbe várományosaink kimagasló kulturális, tudományos és közéleti tevékenységeik által méltán lehetnek a jelöltek soraiban. Ugye, amint azt az előzőekben hallhatták, ők nem mások, mint dr. Süli Endre matematikus, a Nasse Málojenek a MESZFE nevű jótékonysági szervezet, és Lovas Ildikó, író, műfordító, szerkesztő és kulturális szervező. Friss diplomásként, újságíróként kezdett dolgozni, majd Kartag Nándor művelődési szerkesztő bíztatására hosszabb interjúkba is kezdett, és többek között ő készítette az utolsó interjúkat Almási Gábor szobrászművésszel, Petrik Pál festőművésszel és Pataki László színművésszel is. Ekkor már ezekben az interjúkban a városi élet, a város kulturális szövetének a tanulmányozásával foglalkozott, és ezt a későbbiekben majd a Magyar Szó újságírójaként folytatta is. A Város lelke, vagy az Identitás jelek elnevezésű kötetében már összefort, illetve ötvözte ezt a szépírói hozzáállást és az addigi újságírói tapasztalatát. Elmondása szerint azt vallja, az irodalmi kulturális kapcsolatok kapcsolódási területe nem más, mint a műfordítás. Nevéhez kötődik a Zágrábi Dürijő kiadásában megjelent Eva Görlich önéletrajzi művének magyarra fordítása, ugyanakkor itt megemlíthetjük még Boskó Körsztich Városháza című művének fordítását is. Lovas Ildikó az Újvidéki Magyar Tanszék hallgatója volt. A kultúrához, az irodalomhoz való viszonya igazából Bányai János professzor úrhoz köthető, ő volt meghatározó ebben a történetben. A kulturális kapcsolódási pontok felfedezése az az irány, amely mentén ennek a térségnek a kultúrája és irodalma megérthető. Nem meglepő tehát, hogy kezdeményezte a Bányai János Irodalmi Alapítvány megalapítását, illetve Palicson Szava Bábicsnak emléket állító szobor felállítását is, amelyet ugye maga Szava Bábics özvegyének a kérése szerint alakítottak ki. Több köztéri szobrot is köszönhetünk neki, többek között ugye Komor Marcell, Jakab Dezső, Vermes Lajos, vagy akár Reichel Ferenc szobrát is. A kultúrát metszéspontokként, a művészetek ötvözeteként, a művészeti területek találkozásaként fogja fel, ezáltal nagyon sok kiállítást is szervezett, többek között fiatal művészek számára is, akik ezáltal ugye kibontakozhattak és bemutatkozhattak. Többek között a Budapesti Kertész Imre intézettel közösen megszervezte a Kertész Imre kiállítást, melynek keretében megtudhattuk az író szabadkai vonatkozását, ugye első felesége Vas Albina története által. Már a 90-es években is rendezett irodalmi rendezvényeket és moderált is, többek között ugye Mirko könyvesboltjában is, ami azóta a Danilo Kisvárosi Könyvesház nevet viseli. Ez a gondolkodásmód a későbbiekben, illetve ennek a gondolkodásmódnak a hozadéka vagy folyamánya lett az általa megszervezett több hónapos rendezvény is, amelyen nem csak hogy bemutatásra kerültek Vicsek Károly filmjei, de a különböző
aspektusokból is elemzésre kerültek, tehát kulturális, történelmi és közéleti szempontok mentén is körbejárták ezeket a vendégelőadók. Lovas Ildikó több mint 7 éven keresztül volt a Városművelődési Tanácsosa, tevékenységéhez fűződik többek között a Livka Sándor Ártmozi megalapítása és létrehozása is, amelynek elsődleges célja és lényege Livka Sándor emlékének a megőrzése, és annak a kulturális attitűdnek az életben tartása, amely mindenkor a város jellegét erősíti. Írói tevékenységét számos szakmai díjjal ismerték el, a budapesti Orpheus, a pozsonyi Kalligram, illetve az Újvidéki Fórum könyvkiadó szerzője. Kötetei megjelentek már macedón, horvát, bolgár, illetve német nyelven is, szlovén és olasz antológiákban is. A szerb nyelvű olvasóközönség a Dejan Ilić irodalmár nevéhez fűződő Fabrika Knyiga elnevezésű kötet szerzője, illetve kiadó szerzőjeként ismerheti meg. És a legújabb, amikor az Isten Hasbaruk című művének szerfordítása is hamarosan világot lát, illetve az Újvidéki Színházban Urbán András rendezésében a jövő év elején ennek színházi adaptációját is láthatja majd a közönség. Egy szóval Lovas Ildikó kulturális tevékenységéről elmondható, hogy nem mindennapi, összetett, érték és közösségteremtő. Emellett még pár szóban engedjék meg, hogy dr. Süli Endre matematikust is méltassam, aki egykor ugye szabadkai lakos volt, és nemrégiben az 1666-ban alapított Royal Society, a világ legrégebb és legpatinásabb tudományos társaságának tagjává választották. Belgrádban doktori címet szerzett, majd Oxfordban először előadást tartani hívták, majd a későbbiekben ugye segédtanárként, majd egyetemi tanárra avanzsált. Számos könyv és tanulmány szerzője, rengeteg helyre hívták előadást tartani, és ugye 2009-ben a Szerb Tudományos és Művészeti Akadémia a soraiba választotta. Dr. Süli Endre főkutatási területe a numerikus algoritmusok elemzése. Az idei díj a díjazottak tevékenységét tekintve különösen jól oszlik meg, hiszen az említett kulturális tevékenység mellett a tudományok, a matematika, illetve a társadalmi humanitárius szerveződés területére is kiterjed. Kérjük, támogassák a javaslatot. Köszönöm. Récsima odbornik Agárdi Gábor, izvalit. Poštovani predsjedniče, gradonačelniče, zamjenik gradonačelnika, kolege i prisutni novinari. Pričalo se ovdje o, nadam se, budućim laureatima Prourbe, a ja bih malo nešto dodao profesoru, naučniku Andrew Šuliju. Datum rođenja, pa na kraju puta dolazi to nešto drugo. A između ta dva datuma je sve što smo ostavili iza nas ili ćemo ostaviti. Treba za sve to mnogo rada i truda, a da se ne varamo, malo i sreće, ili malo više. Kako je legendarni pesnik i autor Miroslav Mika Antić napisao, takav ti je život. Srećom, imamo mnogo izuzetnih ljudi koji dolaze iz Subotice. Kao što je svetski poznati kompozitor Levaj Silvester, on je uostalom napisao muziku i za film Kobra. Radio je sa drugim Silvesterom, Stalloneom, i siguran sam u tome da kad je gospodin Stallone pitao odakle je došao u Hollywood, on je mnogo pričao u Subotici. Tu je i naš drugi velikan muzike, Kornelije Kovač, koje je poreklom iz Niša i iz Subotice. I kad se pita odakle je on, uvek kaže da se osjeća i kao Subotičanin. Oni su ostavili neizbrisivi trag na svjetsku scenu kulture. A imamo jednog Subotičanina, naučnika, profesora, koji je pomenut sa najvećim umovima koji su ikada živjeli na planeti, kao Isaac Newton, Charles Darwin, Winston Churchill ili Albert Einstein. On je već pomenut dr. Šuli Endre, koji je sad nominovan za odlikovanje Prourbe, a posjeduje najveće britansko priznanje u okviru sa gore pomenutim gospodama. I on je postao član družine Krajevskog društva. Dr. Šuli Endre već više od 35 godina radi kao profesor numeričke analize na Matematičkom institutu Univerziteta u Oxfordu. Jednom je izjavio,
da Suboticu je uvek smatrao rodnim gradom, a matematiku je zavoleo zahvaljujući jednom profesoru iz Subotičke gimnazije. Radi, istražuje, da bi ostvario nešto izuzetno, a u tome je uspeo i uspeva još uvek. Nije automatički postao ono što je danas jeste samo zato što je iz Subotice, ali to da je iz ovoga grada nikako mu nije škodilo, naprotiv. Zato bi bilo dobro da posle svetskih odlikovanja i mi ovde u Subotici priznamo njegov izuzetan rad i trud sa Prourbe priznanjem. Hvala lijepo. Da li se još neko od odbornika javlja za reč? Ukoliko se niko više ne javlja za reč, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 52, protiv nije bilo, uzdržan jedan odbornik, konstatujem da je predlog većinom glasova usvojen. Pre nego što pređemo na treću tačku dnevnog reda, dozvolite mi da u vaše i u svoje ime čestitam dobitniku zvanja počasni građanin gospodinu Tomislavu Karadžiću, kao i dobitnicima priznanja Prourbe, akademiku doktoru Šiliju Endreu, Ildiki Lovaš i neformalnoj grupi Naše malo je nekome sve Subotica. Njima ćemo nagrade sa uvaženim gradonačelnikom predati 1. septembra povodom Dana grada na našoj svečanoj sednici. Ujedno, ukoliko mi dozvolite toliku slobodu, žela bih da se zahvalim gradonačelniku i svim odbornicima koji su učestvovali u raspravi. Kao što ste primetili, ja sam se suzdržao, ni reč nisam rekao, ali mislim da je rasprava, bez obzira na razlike, bila dostojanstvena i u granicama normalnog političkog diskursa. Ujedno, jedna mala napomena poslovničke prirode, pošto je bilo bojazni, nijedan odbornik ili odbornica koja je bila predložena za bilo koju nagradu nije učestvovala ni u raspravi, ni u glasanju. Tako da, ukoliko je bilo takvih bojazni, ja bih želeo svakog odbornika da, svakom odborniku da kažem da nema mesta raznim strepnjama. Zahvaljujem vam se još jedan put, prelazimo na treću tačku. Donošenje odluka o izmenama i dopunama Poslovnika Skupštine grada Subotice. Uvodno obrazloženje će dati sekretar Skupštine grada Subotica, Đula Hladocki. Izvolite. Poštovani predsedniče, poštovani zameniče predsednika, poštovani članovi gradskog veća, dame i gospodo, pravni osnov za donošenje ove odluke je Zakon o lokalnoj samoupravi, Statut grada Subotice i Zakon o kulturi. Poslovnik Skupštine grada je donet 28.6.2019. godine, s obzirom da su u međuvremenu stupile na snagu odluke o izmenama Statuta grada Subotice, sa kojima je uveden bunjevački jezik u službenu upotrebu na teritoriji grada Subotice, kao i Zakon o izmenama i dopunama Zakona o kulturi, koji je stupio na snagu 18.5.2021. godine, u kojem je izmenjen član 35. Predviđeno je da se javni konkurs za imenovanje direktora ustanove kulture raspisuje i sprovodi od strane upravnog odbora ustanove uz prethodnu saglasnost osnivača. Iz tih razloga ukazala se potreba za usaglašavanje poslovnika Skupštine grada Subotice sa navedenim propisima, tako da su ove izmene u stvari pravno-tehničke prirode, te vas molim da podržite ovaj predlog. Hvala. Hvala. Komisija za statutarna pitanja, organizaciju i normativna akta Skupštine je jednoglasno donela zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese odluku kako je predloženo u materijalu. Pošto predsednik komisije ne želi da uzme reč, otvaram raspravu. Reč ima odbornik Dragan Kupunović. Izvolite.
Poštovano predsedništvo, dame i gospodo odbornici i članovi gradskog veća. Pa javio sam se za reč zato što je ovo na kraju praktično uvođenje bunjevačkog jezika, samo jedna mala tačka. Mi u Bunjevačkom nacionalnom savetu, Savezu Bačke Bunjevce i uopšte među svim bunjevcima smo zadovoljni da je ovo došlo do kraja i da idemo jednim novim putem. Mi nećemo zahtevati kao odbornici da se sad svaki materijal mora i na bunjevačkom jeziku, tu ćemo biti malo tolerantni, ali nastavit ćemo svoj put i naravno podržat ćemo ovu odluku. Na kraju bih želeo da čestitam Tomislavu Karadžiću i svim nagrađenima. Hvala. Hvala. Da li još neko želi da učestvuje u raspravi? Reč ima odbornik Robert Damjanović Čokić, izvolite. Poštovani dame, koleginice i kolege, ja bih se samo osvrnuo na jednu mali, upređujući statut i poslovnik, mislim da ima razlika u opisu pečata. Tako da bi molio da se to pogleda. Druga stvar koja me interesuje, na prethodnim sednicama smo doneli odluke, statut je promenjen, bunjevački jezik je i u službenoj upotrebi. Međutim, da li je to bila greška ili ja nisam vidio da smo o tome već raspravljali, članovi 15, članovi 25 i članovi 30 poslovnika isto dotiču ovu temu. Naime, to je svečani tekst zakletve odbornika, svečani tekst zakletve predsednika, podpredsednika, to nije predloženo. Pa mislim da je bilo logično da je to sve onda išlo u paket aranžmanu da ceo poslovnik bude završen. Naravno, za građane Subotice, za razliku od nas koji po ovom poslovniku radimo, za građane Subotice sam poslovnik baš nije interesantan. Možda bi Subotičani više voljeli da pričamo o tome zašto deca koja nisu primljena u državne vrtiće ne dobijaju subvenciju za razliku od drugih gradova, zašto Subotičani plaćaju najskuplji prevoz i vodu, šta će biti sa subvencijom za zamenu stolarije koju smo isto izvisili, zašto se krateri na putevima umesto da budu popravljene se uvode u katastar. Mislim da bi o tome trebali da popričamo. Hvala. Znate da sam ja veliki pristalica slobode govora, tako da građani sve vide i sude na sledećim izborima, ništa ne brinite. Da li se još neko javlja za reč? Reč ima odbornik Mirko Bajić, izvolite. Pa, samo da bi bili jasni, Kupunović Dragan je rekao malo čas, službena upotreba jezika i pisma u radu Skupštine je pravo, a ne obaveza. To pravo može da se koristi ili ne mora da se koristi. I dakle, da budem evo vrlo jasan, u radu Skupštine mi ne tražimo da koristimo bunjevački jezik u punom kapacitetu i da se prevode na materijali, da se mora svečana zakletva i tako dalje na bunjevačkom jeziku. Mi prosto učestvujemo u radu Skupštine normalno na srpskom jeziku, živimo u Srbiji, što mislim da bi bilo normalno od svih. Evo, sad mislim nenormalno, izvinjavam se na tom izrazu, svako ima pravo da koristi svoj maternji jezik, naravno, i koristi ga, i to nikome ne smeta. Dakle, ja neću na Skupštini divaniti zato što je bunjevački jezik u službenoj upotrebi. Mi imamo pravo da negujemo svoj jezik, da ga čuvamo od zaborava, to i radimo, a u radu Skupštine, evo, Dragan i ja, i svi, pretpostavljam, koji budu u buduće,
ako je reč o Savezu Bački Bunjevaca, učestvovat ćemo na taj način da to pravo, ajde da bude malo grub, ne zloupotrebljavamo. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Pošto to nije slučaj, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 50, protiv i uzdržanih nije bilo, konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Četvrta tačka, donošenje rešenja o davanju saglasnosti na prvu izmenu programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Pogrebno Subotica za 2021. godinu. U ime predlagača, objedinjeno uvodno obrazloženje će za tačke 4. i 5. dati Radoslav Vukelić, sekretar Sekretarijata za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj. Izvolite. Hvala. Poštovani predsedavajući, poštovani odbornici, dakle, pravni osnov za donošenje ovih rešenja jeste Zakon o javnim preduzećima i Statut grada Subotice. Zakonom o javnim preduzećima je propisano šta sve programi poslovanja moraju da sadrže, pored prih pozicija prihoda, rashoda, planiranih investicija, nabavki, zatim ovih planiranih zarada za zaposlene i ostalih sredstava za posebne namene. Svakako da je Skupština grada u 4. februara 2021. godine donela i dala saglasnost na programe poslovanja jednog i drugog preduzeća u toku ovog perioda, da tako kažem, od nekih 5 meseci je usledila potreba kod oba preduzeća za izmenom programa poslovanja. Procedura je identična kao i kod donošenja programa poslovanja, znači nakon usvajanja od strane nadzornog odbora, to je Skupštine društva, upućuje se Skupštini na saglasnost. Ono što je specifično, recimo, za javno-komunalno preduzeće Pogrebno, ko što je iniciralo samu izmenu programa poslovanja, jeste ukupni kapital, gde dolazi do određenog smanjenja zbog efekata izvršene procene vrednosti. Zatim ukupna imovina se povećava zbog nabavke određene opreme koja će biti instalirana u mrtvačnicama. Zatim poslovni prihodi se svakako povećavaju, a poslovni rashodi se isto povećavaju iz istih razloga kao i prihodi, jer svakako su uslovili rast određenih cena, kako pogrebne opreme, tako i kod kupovine, tako i kod nabavke. To je ono što je najviše uticalo na ovu izmenu programa, dok je kod Parka Palić kao društvo sa ograničenom odgovornošću i javnog preduzeća u tom smislu došlo do potrebe za izmenom strukture u ukupnim tekućim i kapitalnim subvencijama iz budžeta grada. One se samo realociraju, znači vrši se njihova preraspodela, a u okviru su planiranih sredstava, znači ne trebaju im dodatna sredstva za to. Smanjen je planirani sobstveni prihod i, kako se zove, izvršena je izmena plana strukture rashoda u skladu sa time, tako da su to neke od glavnih stavki koje su inicirale izmene. Hvala. Hvala. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Zaključujem raspravu. Molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 44, protiv 6 odbornika, uzdržanih nije bilo, konstatujem da je predlog većinom glasova usvojen. Peta tačka dnevnog reda, donošenje rešenja o davanju saglasnosti na programu izmeni i dopuni programa poslovanja DOO Park Palić Palić za 2021. godinu. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Reč ima Miroslav Milojević, predsednik odborničke grupe Građanske Subotice. Izvolite. Dame i gospodo, poštovani predsedavajući, kad se kaže Palić, onda se tu misli na kulturu, istoriju, tradiciju i budućnost Subotice. A da li je to baš tako?
Park Palić je dugo godina jedna zapuštena destinacija koja nikako da krene napred u onom punom svojom obimu i punom svom smislu. Mada zadnjih 5 godina videli smo da postoje neki pomaci napred, kao što je bilo renoviranje termalnog bazena na zadovoljstvo Subotičana, pa su Subotičani mogli da koriste taj termalni bazen. Onda je u mandatu prethodnog gradonačelnika bio popločan deo Palića i to je isto bilo pozitivno. Onda u ovom sadašnjem mandatu vidimo da je završeno deo kružne staze oko Palića i to takođe treba pozdraviti kao jednu lepu i dobru stvar. Vidim da je stalno gužva na tom šetalištu. Znači da je Palić ima tu magnetnu privlačnost za građane Subotice, a i za druge građane, da pokaže svoj puni potencijal koji je godinama zanemarivan. Ali ne lezi vraže. Onda se pojavio Aqua Park. Pravo niotkuda. I to na brzinu. Znači, projekat, ja ne znam odakle je taj projekat, ja sam razgovarao sa dosta kompetentnih arhitekata koji su rekli da taj projekat nema veze sa životom i zdravim razumom kako treba da izgleda jedan akvapark. Znači, nešto doneseno na brzinu i postoji čak mišljenje da bi to trebalo preprojektovati i sasvim uraditi na drugi način. I šta imamo sad i zbog čega je javnost i građani, zbog čega su uznemireni? Mi imamo taj projekat Aqua Parka koji se evo gradi već 3. godina. Termalni bazen ne radi 3 godine, građani nemaju gde da se okupaju, oni koji imaju novčanih sredstava prelaze u Mađarsko, u Mora Halom i tamo traže osveženje, što je jednostavno nedopustivo. Nedopustivo da jedan bazen koji je bio u funkciji termalni, ne radi na dobrobit građana Subotice. I to već 3 godine i ne znamo dokle će sve ovo da traje. Zbog čega se javljam? Javljam se zbog toga što je gospodin Ištvan Pastor u nekom prethodnom periodu izneo jedan podatak s kojim smo svi bili zatečeni, a to je podatak da nedostaje 500 miliona dinara za završetak tog akvaparka. Mi kad je početo sa gradnjom tog akvaparka, mi smo dobijali uveravanja da je finansijska konstrukcija zaokružena i da novac postoji da se taj akvapark završi u roku. Znači, to izgleda nije bilo tačno. Ili je novac negde iscureo, ili se tu nešto dogodilo, ili će tu biti ozbiljnih problema. Ja mogu da vam kažem, ja sam odmah bio skeptičan kad sam čuo da će taj akvapark graditi firma iz Podgorice, to je iz bivšeg Titograda. Pa zar mi u Subotici nemamo firmu koja može da završi to? Zar nemamo u Novom Sadu? Ako u Beogradu postoje firme koje mogu da završe projekat Beograd na vodi, znači da ne postoji firma u Srbiji koja je sposobna da završi akvapark. Ali verovatno ćemo u nekom budućem periodu dobiti odgovor zašto je ta firma iz Podgorice angažovana na završetku akvaparka. Onda smo čuli tu još jedan podatak koji je izneo gospodin Ištva Pastor, što je isto zabrinjavajući, da će se iz budžeta grada Subotice, koji je i ovako uzak, nema prostora da se širi, biti odvojeno, ako se dobro sećam, neko će me ispraviti, 170 miliona za završetak akvaparka. Pa zašto sada se odvaja iz budžeta, kad je taj novac već predviđen i finansiranje i ta finansijska konstrukcija je završena? I ono što je najvažnije, građani Subotice, građani Palića i okoline, ne dobijaju tačnu informaciju o čemu se tu radi. Postoje građevinski dnevnici iz kojeg jasno može da se vidi koliko je radova završeno, koji su materijali upotrebljeni i šta je u naknadnim radovima ponovo plaćeno. Postoje tu i nadzorni organi koji su dobro plaćeni. Spojiću. Jedan nadzorni organ je dobio 170.000 evra za nadzor. Šta su oni uradili za tih 170.000 evra? Hoćemo da vidimo izveštaj nadzornog organa.
Očigledno da se ovde nešto krije. Zbog čega se to krije, to kompetentni i nadležni moraju da objasne javnosti Subotice. Jer što će se više čekati sa objašnjenjem i dobijanje tačne i ispravne informacije šta se dešava u vezi Aqua Parka, to će se ta grudva snega sve više uvećavati i špekulacije će biti sve veće. To nije dobro ni za vladajuću većinu. Znači, vladajuća većina mora jasno da kaže šta se dešava sa Aqua Parkom, jer to građani Subotice očekuju. Hvala vam. Reč ima odbornik Ševenj Rudolf. Izvolite. Poštovani predsedništvo, poštovani članovi gradskog veća, kolege, koleginice. Od peska će se graditi gradska kuća, ali ne na pesku. Zemlja od peska koja ne služe ni za šta, postaje kamen, da bi uveličavala Suboticu i ne i njene građane do besmrti. Ovo su reči Karoja Biroja, koji je bio 16 godina gradonačelnik Subotice, 1902. do 1918. godine. U njegovom mandatu je izgrađena ova velelepna zgrada, gradska kuća, i isto u njegovom mandatu su predati one objekte na Paliću, u Paličkom parku, koji su građeni u stilu secesije, mislim na vodotoranj, na veliku terasu, na muzički pavijon i tako dalje. On je izmislio da od nekog posebnog fonda da izgrade sve ovo. A novac u tom fondu ušla tako da one zemlje koji grad nije koristio, koji nije imao korist od toga, najviše zemlje pored Tavankuta, stavljene su na licitaciji i prodati su. I od tog sredstava je sagrađeni su ovi objekti. Ja samo mogu da zamislim koliko bilo protivljenja ovog projekta. Zato što i dan danas, ako neko hoće zemlju ili imovinu da proda, prodaje teškim srcem. A naročito pre 100 godina, kad je, mislim, to je bilo sveta zemlja. Tako da, ali ipak, on je odlučio za to, i njegovi saradnici, za dobrobit Subotice, za dobrobit naših građana. Odlučio zato što imao ideju, imaju viziju. Svi oni koji imaju viziju, oni ostave nešto. Ja sam 2019. godine bio u Borseku. To je jedno mar gradić u Transilvaniji, u Rumuniji. Ako se ne varam, otprilike 3000 stanovnika imaju. Borsek isto bio prejedno 100-120 godina jedan najveći turistički potencijal u Evropi. Ali kako je došlo do toga da skoro raspao. I pre oko 6-7 godina tadašnji gradonačelnik isto imao ideju, imao viziju. Ajde mi da pretvorimo ovo što imamo koji su naši preci ostavili nama. Ajde to da obnovimo i da imamo korist od toga. Svojiću. Ja mislim da to je taj put s kojim treba da idemo. Isti, i zato sam naveo primer Borsek, zato što Borsek veoma slično Paliću. U Borseku ima preko 100 velelepnih vila. Na početku su pokušavali u raznim tenderima da obnove samo fasadu. I sad su počeli da unaprede te vile i da korišćavaju. I koriste. I kako ja vidim, na dobrom su putu. Zato što imaju ideje, imaju vizije. I zato ovo kažem. Zato što mi isto u Savezu Vojvođanskih Mađara imamo ideju, imamo viziju. Kako da unapredimo Palić, kako da vratimo na turističku mapu Subotice i Srbije, a i šire i Evrope. Znam da to ne ide danas za sutra, zato što
ljudi jednostavno nemaju više strpljenja. Ja se slažem. Strpljenje najmanje imam. Ali da nešto da ostavimo našim ljudima, treba vremena za to. Mi zato od prošle godine, od decembra, imamo direktoricu Park Palić. Imamo i direktoricu Palić Ludaš. Zato smo uzeli u odgovornost ove preduzeće. Zato smo hteli da mi odgovaramo za te preduzeće. Da mi nešto predajemo našim građanima. Ovo što mislimo da je dobro. I mislimo da je dobro da vratimo stari sjaj Paliću. Imamo par primjeraka. Recimo, mogu da navedem, sad svake subote možemo prošetati do Palića i u muzičkom pavionu imamo muzički spektakl. Znam, neko će reći da to je neki beznačajan projekat. Ali ako gledamo u drugačijem smislu, gledamo u tom smislu da to je jedan pravi primjer šta mi hoćemo raditi. Mi hoćemo to da radimo. Da ovo što smo imali, ovo što posjedujemo, to da vratimo i da obnovimo i da dajemo značajnost tom projektima. Tako da, čuli smo u vezi akvaparka. Kako sam počeo govor, lepo sam citirao šta reče Karoj Biro. Ja mislim, u vezi akvaparka isto možemo doći do toga. Najviše, kako da kažem, ja ne volim kad neko kritizuje, treba kritika, ali prvo ajde da se završimo. Ajde prvo da se završimo projekat, pa posle čujemo kritike. Pa ljudi moji, pa znate prošle godine u kakvom stanju smo bili. Izgubili smo više od godinu dana od COVID-a. Što isteklo vreme, ne mogu sve da završim koji sam ja izmislio, ali hvala vam na saslušanju i molim vas da dajemo odgovore, znači konačno da, za ovu tačku dnevnog reda. Hvala vam. Da li se još neko javlja za reč? Reč ima odbornica dr. Jelica Santrač, izvolite. Hvala lepo. Sve je ovo tačno što je prethodnik rekao, ali otkuda sad negde, da kažemo, strah kod građana da li će zaista taj naš akvapark ugledati svetlost dana, jednog dana, da se okupamo u njemu. Mislili smo da će to biti ovoga leta, žarkog leta, ali nažalost ne. Znate zašto? Zato što još uvek stoji kostur u Dudovoj šumi, o kome više niko ne priča. Kostur za neki veliletni bazen koji nikad nije ugledao svetlost dana. Pa se pribojavamo da sva ova priča, nažalost, nema i taj prizvuk. Hvala. Da li još neko želi da učestvuje u raspravi? Pošto to nije slučaj, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 46, protiv 6 odbornika, uzdržanih nije bilo, konstatujem da je predlog većinom glasova usvojen. Šesta tačka, donošenje rešenja o imenovanju člana nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Subotičke pijace Subotica. Ime predlagača, objedinjeno uvodno obrazloženje za tačke 6. i 7. će dati Radoslav Vukelić, sekretar sekretarijata za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj. Izvolite. Hvala. Pravni osnov za donošenje ovih rešenja je Zakon o javnim preduzećima, Statut grada Subotice i odluke o osnivanjima. Naime, postojeći članovi nadzornih odbora su imenovani kod jednog i kod drugog preduzeća na Skupštini 22. februara 2018. godine na mandatni period od 4 godine.
gde je svakako utvrđeno ko su isti. Ono što je važno napomenuti jeste da u skladu sa zakonom može doći do zamene članova. Naime, ukazala se potreba kod zamene kod javno-komunalnog preduzeća pogrebno iz prostog razloga jer je postojeći član nadzornog odbora Dragana Jerković-Škorić podnela ostavku na mesto predsednika nadzornog odbora. U skladu sa time se imenuje njena zamena, to je gospođa Tatjana Božić, koja ispunjava sve zakonske uslove, a kod javno-komunalnog preduzeća Subotičke pijace je došlo do prekida, da tako kažemo, mandata člana nadzornog odbora smrću istog. Isti je preminuo 4. juna 2021. godine, stoga se za njegovu zamenu predlaže Sente Gabor, koji takođe ispunjava sve zakonske uslove. Hvala. Hvala. Komisija za kadrovska i administrativna pitanja i radne odnose jednoglasno donela zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese rešenje kako je predloženo u materijalu. Predsednik komisije ne želi reč. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Zaključujem raspravu. Molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 46, protiv 7, uzdržanih nije bilo, konstatujem da je predlog većinom glasova usvojen. Sedma tačka, donošenje rešenja o prestanku mandata i imenovanju predsednika nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Pogrebno Subotica. Komisija za kadrovska i administrativna pitanja i radne odnose jednoglasno donela zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese rešenje kako je predloženo u materijalu. Predstavnik komisije ne želi reč. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Zaključujem raspravu. Molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 46 odbornika, protiv 7, uzdržanih nije bilo, konstatujem da je predlog većinom glasova usvojen. Osma tačka, donošenje rešenja o razrešenju člana Upravnog odbora ustanove Gradski muzej Subotica, Sobotka i Varoš i muzeum, Gradski muzej Subotica. U ime predlagača uvodno obrazloženje će dati Jasmina Stevanović, sekretar sekretarijata za društvene delatnosti. Izvolite. Hvala. Pravni osnov za donošenje ovog rešenja je Zakon o kulturi, Statut grada Subotice i Odluka o osnivanju ustanove Gradski muzej Subotica. Skupština grada Subotice na sednici održanoj 23. decembra 2020. godine imenovala je predsednika i članove Upravnog odbora ustanove Gradski muzej Subotica na mandatni period od 4 godine. Laura Francišković, član Upravnog odbora ustanove, je dana 23. juna 2021. godine podnela ostavku na mesto člana Upravnog odbora, a prema članu Zakona o kulturi, osnivač ustanove razrešiće člana Upravnog odbora pre isteka mandata na lični zahtev. Članove Upravnog odbora, dakle, imenuje i razrešava Skupština i u skladu sa napred navedenim predlaže se donošenje rešenja u tekstu kako što vam je dato u materijalu. Hvala. Hvala. Komisija za kadrovske i administrativna pitanja i radne odnose i Savet za razvoj društvenih delatnosti jednoglasno su doneli zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese rešenje kako je predloženo u materijalu. Molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 47, protiv 7, uzdržanih nije bilo, konstatujem da je predlog većinom glasova usvojen. Deveta tačka, donošenje rešenja o razrešenju dužnosti člana Komisije za planove. U ime predlagača, uvodno obrazloženje će dati Nađki Šerviš Melinda, sekretar sekretarijata za građevinarstvo. Izvolite. Hvala lepo. Pravni osnov za donošenje ovog rešenja je Zakon o lokalnoj samoupravi,
Zakon o planiranju i izgradnji, odnosno statut grada Subotice, prema kojem Skupština jedinica lokalne samouprave obrazuje komisiju za planove radi obavljanja stručnih poslova. Članom 52 Zakona o planiranju i izgradnji propisane su nadležnosti Komisije za planove, gde Komisija ima predsednika, zamenika predsednika i 7 članova na mandatni period od 4 godine. S obzirom da dana 16.6.2021. godine Petar Andrić kao član Komisije dao ostavku na dužnost člana Komisije, predlaže se donošenje rešenja kako je dato u materijalu. Hvala. Hvala. Komisija za kadrovska i administrativna pitanja i radne odnose jednoglasno donela zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese rešenje kako je predloženo u materijalu. Molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 47, protiv 7, uzdržanih nije bilo. Konstatujem da je predlog većinom glasova usvojen. 10. tačka, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju predsednika Saveta za razvoj grada. Uvodno obrazloženje će dati, odnosno treba da da predsednik Skupštine kao predlagač akta. Pa mi dozvolite da vam kažem da je Bojan Šoralov, dosadašnji predsednik Saveta za razvoj grada, Skupštini grada podneo ostavku na navedenu funkciju, pošto je načelnik Severno-Bačkog okruga, kao što znate. A odbornička grupa Aleksandar Vučić za našu decu se dana 23. juna 2021. godine obratila Skupštini grada sa predlogom da se za predsednika Saveta za razvoj grada imenuje Mitar Samarčić. Komisija za kadrovske i administrativna pitanja i radne odnose jednoglasno donela zaključak, predlaže se Skupštini grada da donese rešenje kako je predloženo u materijalu. Predstavnik komisije ne želi reč, otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Zaključujem raspravu, molim odbornike da se izjasne o predlogu. Za 46, protiv 7, odbornika uzdržanih nije bilo, konstatujem da je predlog većinom glasova usvojen. I 11. tačka dnevnog reda, donošenje rešenja o razrešenju i imenovanju zamenika predsednika Saveta za zdravlje. Ime predlagača, uvodno obrazloženje će dati Jasmina Stevanović, sekretar Sekretarijata za društvene delatnosti. Izvolite. Hvala. Pravni osnov za donošenje ovog rešenja je Zakon o pravima pacijenata, Zakon o javnom zdravlju, Statut grada Subotice i Odluka o zaštiti prava pacijenata na teritoriji grada Subotice. Milan Predojević, diplomirani pravnik, predstavnik Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje u Savetu za zdravlje, rešenjem Skupštine grada Subotice imenovan je za zamenika predsjednika Saveta za zdravlje. Milan Predojević podneo je ostavku na mesto zamenika predsjednika Saveta za zdravlje pošto mu je 11. maja 2021. godine prestao radni odnos u Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, te samim tim prestao i osnov prema kojem je imenovan u Savet za zdravlje. Na njegovo mesto imenuje se Miroslav Marković, diplomirani pravnik, predstavnik Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, inače načelnik odeljenja za zdravstveno osiguranje, za zamenika predsjednika Saveta za zdravlje, sa narednim danom od dana donošenja ovoga rešenja i mandat imenovanog trajeće do isteka mandata Saveta za zdravlje. Hvala. Molim odbornike da mi ne uzimaju posao. Zahvaljujem se sekretarki sekretarijata. Komisija za kadrovske i administrativna pitanja i radne odnose i Savet za razvoj društvenih delatnosti jednoglasno su doneli zaključak. Predlaže se Skupštini grada da donese rešenje kako je predloženo u materijalu. Predstavnik komisije ne želi reč. Da li predsednik Saveta želi reč? Ne želi. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Pošto to nije slučaj, zaključujem raspravu i molim odbornike da se izjasne o predlogu.
za 51, protiv 3 odbornika, uzdržanih nije bilo, konstatujem da je predlog većinom glasova usvojen. Pošto smo završili raspravu i odlučivanje o svim tačkama dnevnog reda, zaključujem 11. sednicu Skupštine grada. Hvala.